Više od veka prošlo je od otkrivanja Alzheimerove bolesti, a lek još nije pronađen. I širom sveta, juče se obeležavao Svetski dan borbe protiv Alzheimera. U njemu bolo je oko 18 miliona ljudi. Kod nas obolelih ima oko 140 hiljada, iako preciznih podataka nema. Ko rizikuje da oboli od Alzheimerove bolesti? Koji su simptomi? Koja je terapija obolelima od ove bolesti dostupna u Srbiji? I šta je sa lekom koji je u junu prošle godine odobren u Americi za lečenje? To su samo neka od pitanja za profesora dr. Dragana Pavlovića, neurologa. On je gost Uranka. Dobro jutro vam želim. Dobro jutro. I počeću od ovog posljednjeg pitanja. Pre godinu, u junu ste, ja mislim, bili ovdje prošle godine, dakle nešto više od godinu dana, i tad je upravo ovaj lek. Objavili su Amerikanci da je registrovan i da je velika verovatnoća da može da leči obolele od Alzheimerove bolesti. Iz Američke uprave za hranu i lekove tada su saopštili da je novi lek iz kompanije Biogen, da leči, može da leči samu bolest, i tada je obolelima i njihovim najbližima pružena nada. Međutim, u decembru 2021. isto, a Evropska agencija za lekove odbila je da ga odobri. Što? Pa evo, znači, i u samoj Americi nekoliko panela stručnjaka je preporučilo da se lek ne odobri. A evo zašto? Nekoliko studija je rađeno. Pre svega, studije su uglavnom bile finansirane od kompanije koja lek i proizvodi. Znači, Biogen finansirao, Biogen... Da, jeste. Jedna studija je bila pozitivna, druga studija je bila negativna. U samoj praksi se pokazalo da ovaj lek nema neke baš uočljive kliničke efekte, znači bolesnicima nije bilo bolje, a bilo je oko 40% slučajeva neželjenih efekata. Otok mozga, mala krvavljenja u mozgu, tako da se recimo preporučuje da pre svakog novog davanja se uradi magnetna rezonanca mozga, znači na mjesec dana, za lek koji baš i nema neke kliničke benefite. Dobro, ali i pored svega toga, on je i dalje na tržištu Amerike. Pa da, ali je vrlo ograničena dostupnost ovoga leka. A drugo, samo da iznesem jednu malo pesimističku činjenicu, da od 2003. godine, kada je posljednji lek za demencije registrovan, do sada je ispitivano oko 500 molekula i nijedna studija nije pokazala pozitivan efekt. Znači 20 godina ništa nije? 20 godina, 500 supstanci, ništa. Da, nimalo ohrabrujuće. A dobro, šta vi kažete kao stručnjak iz ove oblasti? Što mi još uvijek nemamo lek za demenciju? Pazite, pre svega da razjasnimo osnovni pojam, a to je da je demencija sindrom. Znači, postoji preko 200 bolesti koji izazivaju demenciju. Alzheimerova bolest, to je možda 60% svih demencija, još uvijek imate 30% koje su neke druge demencije. Znači, ni za jedne nema baš neki efikasan lek. A što se tiče Alzheimerove bolesti kao najčešće demencije, patogenetski mehanizam je vrlo složen. Znači, nema jednostavnog rešenja. Postoje ta dva proteina koje se nakupljaju, amiloid protein i tau protein. Terapije koje su bile usmerene na njih do sadašnje nisu se pokazale kao dovoljno efikasne. Zatim postoji zapaljenje, zatim postoji oštećenje malih krvnih sudova mozga koje doprinose, metabolizam, holesterola i još mnogo što šta drugo. Znači, suviše je složeno da bi jedan lek jednostavno reši ovaj problem. I manje više sve ono čemu smo podložni danas u životu i načinu na koji ga živimo. Jeste, zapravo, sem u nekom vrlo malom procentu Alzheimerove bolesti, to je manje od 1%, koji su jasno nasledni, sve ostalo je neka kombinacija naše genetske strukture i uticaja okoline. Da. I evo, sad kad ste rekli šta sve utiče, rekli ste mi malo pre, ono što nas nimalo ne ohrabruje, da 20 godina nemamo ni jedan molekul koji je nešto dao od 500 ispitivanih. Možemo li se bar utešiti tim trendom porasta broja obolelih? Je li raste ili ne raste? Ili je i tu još gore? Broj naravno da raste, svuda u svetu. A pogotovo zato što imate zemlje koje su doživale populacioni bum i čija populacija sada stari.
uzmite recimo jednu Kinu ili Indiju ili neke afričke zemlje, koje će se tek suočiti u stvari sa velikim udarom novih pacijenata sa demencijama. Naravno, vodeće... Znači što vam je populacija starija, samim tim je i veći porast. I ono što je recimo ove godine neki podatak s početka godine, oko 150 novih molekula je u ispitivanju. Međutim, s obzirom da je cena razvoja novog leka ogromna, oko 40% tih lekova su neki već postojeći koji imaju druge indikacije za druge bolesti. Pa se pokušava da se oni ubace kao lekovi za demencije. A oni 60% su potpuno novi molekuli. I ono što sad interesuje naše gledaoce u tom porastu te starosne populacije i nedostatku uopšte i naznake da će lek uskoro biti dostupan, ko više da se plaši? Dame ili muškarci? Ko više oboleva? Pa, moramo da kažemo da su žene ugroženije. Smatra se, tome je razlog. Smatra se da je razlog u stvari u menopauzi, kada se hormonski status žena menja. Međutim, utešno je da neke mere mogu da budu relativno efikasne. To je već svuda pominjani mediteranski tip ishrane, koji smanjuje rizik, znači sama ishrana, fizička aktivnost. Znači, fizička aktivnost s jedne strane dovodi do porasta jedne materije u mozgu, to je neki BDNF, jedan faktor rasta nervnih ćelija, koji se zapravo povećano oslobađa kod fizičke aktivnosti. I on stimuliše stvaranje novih ćelija u mozgu. A osim toga, fizička aktivnost jača mišić, sa starenjem mišići propadaju, to je takozvana sarkopenija, što dovodi do nestabilnosti, otežanog hoda, neravnoteže, padova i tako dalje. Znači sve nam to utiče. Jeste. I naravno ono što je isto tako značajno su i neki drugi lečivi faktori rizika. Znači veliki deo, naročito starije populacije, ima nedostatak vitamina B12 koji utiče loše na rad mozga. A gde nam je, šta sadrži taj vitamin? Ili mora baš ovako se uzima? Vitamin B12, nažalost, ako se unosi sa hranom, ne može da se resorbuje, ne može da pređe u krv. U tom i jeste problem. Znači, mora da se uzima u vidu suplemenata. Isto tako u vezi sa njim i sa drugim vitaminima B grupe je povišen homocistein. Znači, ako je povišen homocistein, to oštećuje krvne sudove, oštećuje mozak, izaziva veći rizik demencije, depresije, infarkta srca, infarkta mozga, karcinoma i tako dalje i tako dalje. Znači, to su neki faktori koje možemo lako da odredimo u krvi i da onda ih korigujemo. Isto se odnosi na vitamin D, koji je zapravo hormon i koji je jedan vrlo opšti faktor rizika za sve i svašta, pa uključujući i demenciju. S tim što naravno treba imati u vidu da obično referentne vrednosti laboratorija su malo zastarele, odnosno moramo se koristiti preporukama eksperata i panela koje vrednosti su te koje treba da budu... E se menjaju često? Pa menjaju se. Mora da se prati. Dobro, ajde da vas pitam sad još jedno pitanje u nadi da će biti malo optimističnije. Šta je s tom starosnom granicom? Je li bar ona ostala ista ili se pomera ka mlađem? Pa, znate šta, starosna granica je praktično ista. I ono što je možda optimističnije jeste da je lečenje bolesti krvnih sudova mozga danas bolje nego što je bilo ranije. I da je manje tih teških posljedica bolesti krvnih sudova mozga, što na neki način je utešno i mi više retko vidimo te klasične multiinfarktne demencije koje su ranije bile među najčešćima. Tako da tu ima nade. Dobre, dobre, bar da ne na jednom polju ima nade da nam ne bude ovo gostovanje toliko mračno i bez ikakvog optimizma. I sad ono što sve interesuje, možemo li naslutiti te prve simptome bolesti? Pa, ono što je kod Alzheimerove bolesti problem jeste da prvi simptomi nastaju vrlo blago
i skoro neprimetna. Vi nikad ne možete ukazati na neki datum ili čak mesec, kao što možete kod moždanog udara. Znači, to nastupa vrlo postepeno i uglavnom je narušeno pamćenje za skorije događaje. Osoba ponavlja ista pitanja. Šta znači skorije? Ono što je bilo danas, juče, prekjuče. Znači, toga se ne sećaju. A sećate šta je bilo pre 10? A što je bilo pre 10 i 50 godina, toga se sećaju neko vreme. Dok se proces ne proširi po moždanoj kori i posle toga se više ne sećaju ničega. A profesore, dešava se često, barem meni, ja uvek, kao jedan tipičan hipohondar, znači pokušavam uvek da na sebi nađem i primjer i to. Znači, kada krenete nešto da kažete i što kažu pobegne vam misao, je li to znak? Dakle, zaboravljanje je normalan proces. To je fiziološki proces. Problem je u tome ako je ta informacija nepovratno izgubljena. To je patološki proces. Znači, ne setite se ni naknadno. Znači, ako ja krenem sad vama nešto kažem i pobegne mi misao, a setim se za 5 ili 10 minuta, to je u redu. To je sa svim u redu, bezbedni ste. Ako zaboravim, gde ostavljam stvari? Ako je to redovno i ako se ne setite gde ste to uradili, onda je to već zabrinjavajuće. Znači, razlikujemo beleženje informacija i prizivanje informacija. Dogod je prizivanje informacija problem, a ne beleženje, relativno smo bezbedni. Dobro. U kojim godinama, malo pre smo pomenuli tu granicu, ali nismo rekli, u kojim godinama nam se može javiti Alzheimer, demencija? Znači, te nasledne forme, kojih je vrlo malo i koje idu u porodicama, to može da počne već u 20. godinama. Međutim, kad se stari 20 godina? Tako je. To je vrlo mali broj. Evo, ja sam za 40 i kusur godina bavljenja neurologijom, možda vidio dve porodice takve. Ali ono što je tipično za tu takozvanu sporadičnu Alzheimerovu bolest, to je nešto kasniji početak, obično posle 60. 65. godine. Ali imate recimo i celu jednu grupu frontotemporalnih demencija koje po pravilu počinju ranije, sa 40-50 godina. Ali to je potpuno jedna druga grupa demencija. Dobro, i koji oblik je teži? Ovi što krenu da postaju dementni s 40 ili ovi sa 65? Pa, drugčije je, potpuno kod frontotemporalnih demencija, oni imaju poremećaje ponašanja, a dobro pamte, dobro se snalaze u prostoru, za razliku od Alzheimera. A šta im se menja? Ili imaju progresivne smetnje govora. Recimo, ja naravno nisam upoznat sa medicinskom dokumentacijom Brusa Willisa, ali verovatno da on ima primarnu progresivnu afaziju prema onome što je dostupno u vestima. Znamo li koliko ljudi boluje od ove bolesti u Srbiji? Postoje li nacionalni registar? Pa ne. Ono što ste vi rekli, ja sam radio te neke proračune, ono što se beleži, to je vrlo mali broj. To je ono što je obavezno prijavljivanje bolesti i tako dalje. Međutim, tu se negde kreće 100-120 hiljada, možda i do 150 hiljada. Teško je to proceniti jer tačnog registra nema. I prema nekoj evidenciji zdravstvenih službi i evidenciji izdatih lekova, kod samo 25% obolelih je postavljena adekvatna dijagnoza, dok se leči svega 15%. Zašto je to tako? Pa pre svega, mnogi lekari nemaju baš dovoljno specifičnih znanja iz demencija da bi napravili ono što se u medicini kaže diferencijalna dijagnoza. Da biste razvrstali o kojim bolestima se radi. To što je Alzheimerova bolest najčešća ne znači da je jedina i vi morate da vidite da možda ne propustite onih 2 ili 3% demencija koje su lečive. To je recimo hipotireoza, nedostatak vitamina B12, normotenzivni hidrocefalus, teška depresija i tome slično. I dobro, ovo nije samo problem pojedinca koji se suočava sa tom bolešću, nego je problem cele porodice. Kako se porodice nose sa tim problemom? Pa statistike pokazuju da na svakog obolelog od demencije trpi još 4 osobe u proseku.
Znači, to je ogromno opterećenje, veće nego možda većina... Znači, ako je ovih 140, pogođeno je negde preko 500.000, 600.000. Apsolutno. Znači, to je veliki problem. E sad, naravno, postoje, ipak su glavni lekovi za demenciju na pozitivnoj listi. To je jako važno. I drugo, za teške demencije odobrava se tuđa nega i pomoć. Dobro, imamo i to, eto. Znači, ipak društvo brine i to je svakako prisutno. Imam još dva pitanja za vas. Prvo je, malo pre kad smo pričali o tim ranim simptomima. Kako vi dijagnostikujete Alzheimera? Šta prvo, kad vam dođe pacijent, šta ga prvo pitate? Dakle, za Alzheimera je vrlo bitno da se pita da li ima smetnje pamćenja. I onda ćete dobiti, možda od pacijenta, a pre od onih... A zna je pacijent jasno da vam odgovori na to? Znači, u početnoj fazi da. Ali ipak većina pacijenata dolazi kasnije i informacije onda dobijamo od nekoga iz njihove pratnje. Što se tiče drugih tipova demencija, recimo kod vaskulne demencije koja je druga po učestalosti, a koja može bude i kombinovana s Alzheimerom, što dodatno komplikuje stvar, rano nastaju smetnje hoda i rano nastaju smetnje kontrole mokrenja. Kod Alzheimera to je kasni događaj. U vaskulnoj demenciji rani. Znači, već na osnovu toga možemo da razlikujemo. E sad, što se tiče faktora rizika, oni su vrlo slični i za Alzheimerovu bolest i za vaskulnu demenciju, a to su naravno diabetes mellitus, ali i predijabetes, povišen holesterol, fizička neaktivnost, to je arterijska hipertenzija, srčane bolesti i tako dalje. I malo pre kad ste rekli, evo završavam sada s ovim pitanjem, kad ste rekli morate biti fizički aktivni zbog toga, toga i toga, da li nam one čuvene ukrštene reči, sudoku, sve ono što, da li nam igranje šaha ili sad ne znam šta može da vam drži aktivno mozak u tim godinama malo poodmakli? Da, apsolutno. Znači, što se tiče fizičke aktivnosti, dovoljna je i šetnja. To je neki minimum. Koliko dnevno? Neke preporuke, recimo, Britanskog udruženja kardiologa je 3 puta dnevno po 10 minuta. Jer se misli da je za neke ljude lakše da podele taj period, ali ajde kažemo pola sata dnevno hoda ili, što bi još rekli, većinu dana u nedelji, znači bar 4 dana. A što se tiče tih nekih enigmatika i društvenih igara, to je poželjno. Šah? Znači šah, domine, karte, razne enigmatske zanimacije, to je sve nešto... Čitate knjige? Pomaže li to? Pa sad ne bih hteo da... Pa čak i novine, mada novine vam mogu izazvati neke druge probleme. Tako je, ali to čitanje, to je vrlo složena aktivnost. Za čitanje knjige mora mozak da bude prilično očuvan. Znači jedno je držati knjigu ili novine u ruci, drugo je čitati, a treće je razumeti ono što je napisano. I postoje li, profesore, neki suplementi? Pa dajte, iako se skupi, recite nam, postoji li bilo šta što vam može biti ta neka preventiva? Da, pa suplementi su značajni, ali ne mogu se davati na pamet. Znači, potrebno je odrediti određene parametre u krvi. Već sam pomenuo vitamin B12, homocistein, vitamin D, čak i nivo gvožđa i slobodnog i vezanog, kompletan tiroidni status sa sve antitelima. Mnogi drugi parametri su bitni da bismo optimizovali i individualizovali suplementaciju kod svakog bolesnika. Da, dakle, nikako na svoju ruku. Pa ne. Hvala vam. Hvala što ste bili gostovani. Hvala vama.